Dobrodošli u novu epizodu Realne priče. Moja današnja gošća je neko koji izaziva veliku pažnju u medijima u poslednje vreme, kako zbog svog izgleda, tako i zbog svojih izjava. Ona kaže da je popularnija u inostranstvu nego ovde, da snima duete isključivo sa svetskim zvezdama, ali da njenih 5 minuta tek dolazi. Nedavno je postala mama, međutim, izjava da njena beba ima cuclu sa kristalima izazvala je veliku buru u javnosti. E sad, šta ona kaže na negativne komentare koje čuje o sebi i kako se bori sa istima, ali i koja je njena realna priča, pitaćemo moju današnju gošću, a ja se iskreno nadam da ćemo prvi put u ovoj emisiji razbiti sve predrasude o njoj. Moja današnja gošća je DDJ. Dance. E pa, Didi, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Hvala ti što si se odazvala mom pozivu i što si danas ovde u Realnoj priči. I ono što sam rekla u najavi, zaista bih voljela da razbijemo sve predrasude kada si ti u pitanju i da pričamo o onome što ti se dešavalo u životu, onome što ti se sad dešava i onome što će ti se verovatno dešavati. Evo za sam početak, kako si, kako provodiš ovo vreme u Beogradu? Pa evo, dobro sam, malo sam onako uznemirena jer ne mogu da putujem sad kako sam navikla, jer nisam u Americi gde me čekaju baš velike obaveze, ali sve sad stopirano zbog situacije sa koronom, tako da nadam se da će od januara biti bolje jer baš imam dosta posla tamo. Jel se ovde u Beogradu osjećaš kao gošća? Ili se u Americi osjećaš kao gošće kad si tamo? Naravno da se u Beogradu osjećam kao kod kuće, jer ovde sam i rođena, odavde potičem, tako da će Beograd uvek biti moja prva kuća, ali pošto sam dosta vremena provjela u Njujorku, osjećam se kao da mi je to druga kuća. Eto, tako ja uvek govorim. Tamo sam onako baš upoznala dosta ljudi, imam dosta prijatelja, dosta saradnika. Sve sam tamo naučila, gde se šta nalazi u ulici, sve znam na pamet. Znači, u kom si gradu u Americi? Na Manhattanu, u Njujorku sam najviše. U LA-u i Miami-u sam takođe, ali ne kao u Njujorku. Nekako mi je najviše tamo, sve vezano za posao, studio mi je tamo, tamo snimam pesme, tako da najviše vremena provodim zapravo u Njujorku. Kada reč o ovim predrasudama koje sam malo pre pomenula, šta misliš, koja je najveća predrasuda koju ljudi imaju ovde u Srbiji o tebi? Pa evo, iskreno moram da kažem da imam osjećaj da nisam baš prihvaćena u Srbiji, da nisam shvaćena na pravi način. Zašto je tako? Mislim da je to zato što radim nešto skroz drugačije. Da sam možda previše hrabra da radim neke velike stvari na koje druge osobe koje se bave javnim poslom nisu spremne, koje dolaze iz Srbije, a to je da želim da osvojim ceo svet, da želim da osvojim Ameriku, da sam onako napravila baš neke velike korake i mislim da to ljude u Srbiji zapravo plaši. Mislim da oni to ne mogu da prihvate samim tim što možda oni nisu spremni na to, što oni to nikad ne bi mogli da urade, ne bi imali hrabrosti i mislim da je zapravo to najveći problem. Jednostavno mislim da ljudi u Srbiji ne mogu da prihvate neke promene i da je nešto drugačije. Mislim da su oni navikli na jedan kalup, da se recimo zvezde ovde sve isto oblače, sve isto šminkaju, imaju iste pesme i čim neko odskače, čim je neko drugačiji, oni to ne mogu da prihvate, njima je to strano, nisu navikli, ja bar tako mislim. Tako sam nekako procenila, tako da mislim da njima treba više, mnogo više vremena da prihvate moj rad i ono što ja radim. I ja se nadam da će uskoro to da se desi samim tim. Od januara me čekaju i zaista veliki projekti i mislim da će ljudi konačno shvatiti da to što radim je zaista ozbiljno. E sad, neko ko te možda ne zna, ja iskreno verujem da te mnogi znaju, ajde da pričamo sad o tome kao da te možda neko ne zna. Šta bi ti rekla, ko je Dijana? Pre svega jer se tako zoveš. Ako ne pričamo uopšte o tvom umetničkom imenu kao što je DDJ i znam da je to tvoje ime za koje želiš da se prosto pojavlja u medijima, ali ko je ta Dijana kao i sama kod kuće? Ako ne pričamo o karijeri, ako ne pričamo o tim brandiranim stvarima, ako ne pričamo u Americi, kad si ti sama kod kuće, kada si možda sa svojim detetom, sa svojim mužem, kad si ti sa svojim brigama, ko je ta osoba koju mi verovatno ne znamo? Ja bih rekla da je ne znamo. Da, verovatno je tako, pošto show business je totalno drugačija stvar od onoga, od mene koja sam, kada sam kod kuće. Moram da kažem da sam ja jako emotivna osoba, da često zaplačem kada gledam seriju, kada gledam filmove sa suprugom, kada me suprug nešto iznervira, kada mi nešto pogrešno kaže. Šta je to što može da ti iznervira? Pa ne znam, dosta tih nekih gluposti i sitnica, ne bih sada nabrajam, ali suštini moram da kažem da sam jako emotivna i jako sam odana svojoj porodici i prijateljima i jako sam brižna, majka i supruga.
I uvek se brinem, naravno, za svoju bebu, za supruga, za svoje najmilije roditelje, prijatelje i oni su onako meni baš velika podrška. Tako da moram da kažem da sam ja onako privatno skroz drugačija nego u javnosti i da sam nekako porodična osoba. Jako sam vezana za porodicu i poštujem te neke tradicionalne vrednosti, onako, možda sam čak malo i staromodna, nisam za te neke prevare u porodicama, za, ne znam, obmane. Verovatno laži. Laži, sve to, moj svet je onako skroz drugačiji, drugačije živim, roditelji su me tako vaspitali, tako da sve to drugačije od show biznisa. Mislim da ljudi nemaju priliku da vide zapravo kakva sam ja privatno. Eto, zato si došla ovde. Jeste. Nadam se, eto, da ćemo moći da razvijemo te predrasude. Volio bih sad da krenemo od tog nekog početka. Kad kažem početka tvog, mislim na tvoje odrastanje u Beogradu. Ti si odrasla u Beogradu, jedinica si. Jeste. Imaš mamu i tatu koji suštinski nisu iz tog medijskog sveta, umetničkog sveta. Šta su oni od tebe očekivali? Na kraju krajeva, kako je izgledalo to tvoje detinjstvo u Beogradu? Šta možda pamtiš kao nešto upečatljivo što te vezuje za Beograd? Pa, moje djetinjstvo je bilo onako baš divno, moram da kažem. Moji roditelji su meni pružili dosta pažnje i ljubavi i uvek su se trudili oko mene i baš onako uvek su bili uz mene. Nisu očekivali da budem pevačica, međutim, onako bili su šokirani kad sam saopštila, imala sam nepunih 20 godina kad sam saopštila da želim da se bavim pevanjem ozbiljno. Kao mala, mislim, ja sam u sebi od uvek znala i maštala i pričala da ću jednog dana biti kao Jennifer Lopez i Madonna. Lepila sam njihove sličice, imala sam kao neke sveske knjige sa njihove. Uzimala sam mamine štikle, šminku, uzimala sam kao od peglu, ne gajton od pegli, sve to i pevala od grejalice, ne znam čega već, i pevala. Ispred ogledala pesme od J.Lo, jako mala sam naučila engleski, imala sam oko 5-6 godina, već sam znala da pevam na engleskom, što je moje mami bilo jako interesantno i govorila sam, želim da postanem jednog dana kao Jennifer Lopez. Zašto baš kao Jennifer Lopez? Da rešimo tu misteriju. Ne znam, ona je tada baš bila popularna, to je to doba, Jennifer Lopez, Britney, Madonna i ostale. I onda sam ja pevušala njihove pesme i mama je uvek govorila, jao, pa to je veliki put, pa ti dolaziš iz Srbije, ovo je mala zemlja, Amerika je kao daleko od nas, kao nemoj previše kao da maštaš o tome, kao bolje da završiš školu, da završiš fakultet i sve to. I nekako uvek sam imala te neke snove, to su bili moji snovi, da budem pevačica i modna dizajnerka. Šila sam garderobu za svoje lutke, za barbike, kupovala sam krpice sa mamom po nekim radnjama i onda sam šila sama, dizajnirala su tu garderobu i sam jednog dana pričala da ću biti modni kreator. Onda sam se školovala, kad sam završila školu, sasvim slučajno sam onako sa prijateljima pričala, oni su mi rekli da ima neki festival u Srbiji, pop festival pop muzike i da bi trebalo da se prijavim, pošto su znali koliko volim da budem pevačica, koliko želim zapravo da budem pevačica. Ja sam se prijavila na taj festival, pobedila sam i onda sam ja rekla sebi, wow, zašto da ne, trebalo bi da nastavim i da krenem tim putem, jer je to zaista moj san i nekako bez muzike i mode nisam živa. Nekako je to nešto što me ispunjava, što me pokreće i svaki dan radim na tome i onako, jedan dan kad ne radim na muzici, na modi, osjećam se totalno prazno nekako. Beskorisno. Da. I tako je počeo moj veliki put. U Srbiji sam se onako pojavljivala dosta, postala sam popularna, snimila sam spot balerina koji je bio baš onako popularan 2014. ili 2015. Ne mogu sad da se setim ovdje u Srbiji. Znam da kad sam snimila taj spot, svi su onako bili iznenađeni i zaljubljeni u taj spot, jer u spotu bilo puno lepih devojaka i sve bilo urađeno onako po mom, kako sam ja želela. I mislim da je ta pesma onako baš super prošla. Da vidim da i dalje pevaju devojčice koje su male i dosta publiki zna za tu pesmu. I posle dve godine, nakon te pesme Balerine, naravno snimila sam nekih 10 pesama u Srbiji, ali nije to sad nešto bilo toliko ozbiljno kako sam ja zamišljala. Zašto nije tvoja muzika ovde odjeknula na pravi način? Pa zato što sam se povukla, zato što jednostavno smatrala sam da je u Srbiji bavljanje muzikom hobi za mene. Nisam nekako to previše ozbiljno shvatala, nisam želela da nastupam, nisam želela toliko da snimam pesme, da izbacujem album po album i da se toliko posvetim ovde, jer sam uvek nekako u sebi znala da treba da idem u Ameriku i da tamo započnem karijeru. Samo nisam znala kako. Nekako imala sam hrabrosti, ali nisam bila spremna, nešto mi je falilo. I onda jednog dana upoznala sam Lady Gaga u Beču na njenom nastupu, pošto imam neke
ljude koje znamo u Beču, koji su na visokim funkcijama i koji znaju Lady Gagu i nakon nastupa nas dve smo se našli u jednoj prostoriji. Upoznali smo se lično i počeli smo da pričamo o njenoj karijeri, kako je ona uspela. Ja sam njoj ispričala da dolazim iz Srbije, da želim da postanem zvezda, da je muzika moj san i da želim da idem u Ameriku. Ona je rekla, ako to zaista želiš, spakuj kofer i dođi u New York, bukvalno za nedelju dana. Ja sam je gledala ovako šta žene priča. Ja sam naravno, nekako mi je dala hrabrost, ubedila me je. Ubedila me da odmah krenem. Zatim sam otišla kod svog supruga, otišli smo kući i rekla sam mu da ja želim da idem u Ameriku i da moram hitno da pronađem kontakte kako bi se to ostvarilo. To nekako zvuči sad kod tebe vrlo, vrlo jednostavno. Da, jednostavno. Ja ne znam kako bi sad uspela negdje da nađem Lady Gagu i da kažem hej, ja želim da budem popularna i želim da idem u Ameriku. Pa ne znam, mislim da je to nešto sudbinski zapravo kod mene. Poznam te neke ljude koji mi ponude neke stvari koje nisu onako ni malo naivne, znači baš ozbiljne stvari i ozbiljne prilike i mislim da sam uvek umela to iskoristiti na pravi način. Eto, recimo Lady Gaga, njeni saveti. Zatim sam onda upoznala ubrzo i advokaticu koja je radila za Coca-Cola i Ferrari u Americi i koja mi je rekla da sam jako talentovana, da joj se sviđa moj profil i sve što ja imam. Tada sam već imala neke tri revije koje sam radila u Srbiji i rekla da bih ja i tekako mogla da uspijem u Americi i da bi ona voljela da me zastupa, da bude moj advokat i da mi pronalazi poslove i upoznaje sa ljudima u svetu muzike. Ja sam naravno pristala. Dogovorila smo se, ona je rekla da će mi poslati kao neki mail, ona je meni mail poslala tek nakon 6 mjeseci, ja sam čekala taj mail. Kada mi je mail stigao sa ponudom šta bismo sve mogli da uradimo i kakav je njen plan u vezi mene, ja sam se zaista iznenadila. Odmah sam dobila tim menadžera, tim oko 100 ljudi. Mnogi su čak i dobitnici gremija, tekstopisci, producenti, videosnimatelji itd. Tako da od početka sam tamo sarađivala i sarađujem sa velikim imenima, što meni baš puno znači. S obzirom da je tamo baš teško da se uspe, pogotovo što ja dolazim iz jedne male zemlje iz Srbije. Kad god bih i rekla tamo da dolazim iz Srbije, oni misle da je ovdje jako hladno, da je u pitanju Sibir. I onda ja njima počnem da objašnjavam da je u Srbiji jako lijepo, da je recimo ista klima u Srbiji kao u Njujorku, isto je vrijeme, ista temperatura, da je Srbija zaista divna zemlja sa dosta prirodnih resursa, da su žene prelepe, možda čak i najlepše na svijetu, da je hrana prelepa, noćni život, i onda svi kažu, jao, mi bismo onda voljeli da dođemo. Nema ko mi nije rekao, čak i velike zvezde. Sve koliko ste mislili da pričamo o tom putu razvojnom tvom kada je reč o tvojoj karijeri u Americi, sad bih voljela se vratim nešto par koraka unazad. Pričali smo na početku sad o tvom detinjstvu i odrastanju. Kakva si onda ti bila kao klinka? Da li su zaista sve onda drugarice u tom trenutku gledale tebe kao tu neku drugačiju osobu? Sate sam provodila ispred televizora, gledala sam Fashion TV, gledala sam revije, sve te zvezde i samo sam govorila ću jednog dana biti velika svjetska zvezda. One su ono kao, nisu mogli da veruju. Da sam toliko uporna i šta ja to pričam. Kao, ja, jeste, baš ćeš ti kao jedna devojka i devojčica iz Srbije da uspe u Americi. Kao, pa niko nikad nije uspeo. Postoji razlog zašto nikad nije uspeo. I onda tako da, ali moram da kažem da su ti neki bliski prijatelji zaista verovali u meni, da su me podržavali. Jesu oni dalje tu, pored tebe? Jesu, naravno. Družim se sa osobama iz svog detinjstva i oni su uvek onako uz mene. Nisu me napustili, niti ja njih. S obzirom da sam i tekako napredovala od tada. Baš pre nego što sam započela američku karijeru, moj suprug i jedna od mojih najboljih drugarica su, bili smo baš na Zlatiboru, čini mi se, bio je Koponik. Otišli smo na zimovanje i pričali su onako o mojej karijeri. Ja sam tamo zapevala par pesama. Moj suprug i ta drugarica, mislim da nismo još uvijek bili venčani, su rekli kao, ti ćeš uskoro biti u Hollywoodu, ti ćeš nas da napustiš kao, ti ćeš biti američka zvezda. Ja slušam što oni pričaju kao, nisam ni tada znala. Znači, drugi više verovali u tebe. Pa verovala sam ja, ali opet nisam znala da će to tako brzo sve da počne da se dešava. I moj suprug je uvek govorio da će ja biti američka zvezda i da ću uspeti u Hollywoodu. Ja sam onako gledala njih i smijela, sam se rekao daj Bože, ali vidjet ćemo, to je jako naporno. E sad, često ljudi govore i zapravo pričaju o tome da si ti sestra Jelena Janković, sestra od strica. I često se ljudi začude kada čuju da si ti njena sestra. Možda zato što potpuno drugačije fizički izgledate i bavite se potpuno drugačijim poslom.
Kako vas defunkcionišete danas? Pa što se Jelene tiče, moram da kažem da sam jako ponosa na nju. Ona je zaista veliki čovek i puno je ostvarila. To su zaista veliki rezultati. Ali opet, sa druge strane, ja nikad nisam žela da komentarišem svoju porodicu, taj neki privatni život, niti da pričam o njoj, jer opet to je njen život, njena privatnost. Nisam žela da iznosim ništa u javnost, pošto ona je od onih osoba koje ne žele da se eksponiraju previše u javnosti. Pričala smo sada o tvojoj karijeri. Šta je na početku bio tvoj motiv? I na kraju krajeva, šta je tvoj sada motiv? Da budeš popularna, da imaš puno novca, da, ne znam, prosto motivaciju negde, motivišeš zapravo neke mlađe generacije. Šta je tvoj motiv kada kažeš, ok, ja hoću da imam veliku karijeru? Pa, kao što sam već 100 puta rekla, nije mi sada cilj da zaradim novac. Mislim da ne radim to zbog novca. Ja zaista puno ulažem i već i zarađujem, ali ne toliko koliko mogu i koliko ću zarađivati kada budem ostvarila sve te svoje ciljeve. Naravno, meni je najveća želja da ostavim neki trag u vremenu, u istoriji, da recimo jedna Srpkinja bude velika svetska zvezda u muzici, kao što Albanke vladaju američkom scenom i svetskom scenom, tako mislim da i jedna Srpkinja treba da predstavlja Srbiju u najboljem svetlu što se muzike tiče. A šta je možda tvoj najveći adut ili talenat? Ti si razmišljala nekad o tome? Da li je to glas? Talenat? Pa mislim da je moj najveći talenat zapravo to što privlačim veliku pažnju javnosti i što umem dobro da upakujem taj neki proizvod koji predstavljam, recimo to sam ja, i da prikažem medijima u tom kontekstu gde svi obrate pažnju na mene. Mislim da je to veliki plus. Jer recimo u Americi ne biti sposoban da uradite tako nešto je jako loše. S obzirom da postoji milion drugih pevačica koje žele isto što i ja i morate biti jedinstveni i posebni. Imati to nešto što privlači pažnju. Pa, evo sad kad pričamo, sad sama si rekla da puno ima devojaka koje žele da budu i pevačice, ne samo u Americi, i kod nas. Po čemu ti misliš da možeš da se izdvojiš? Pa zato što mi to mnogi govore. Baš onako široke... A šta ti osjećaš? Šta ti misliš? Ne šta ti drugi govori? Ja isto tako mislim. Zaista mislim da sam jedinstvena, da sam drugačija, sve radim drugačije, živim u nekom svom svetu. Mislim da zaista ne radim ništa loše. Mislim da samo želim da ostvarim svoje snove. Nekako živim u svom svetu gde je sve lepo i čarobno i želim da... E sad, ja bih te da te prekinem. Da li je zaista sve lepo? Ja svaki put kad sam slušala neke tvoje intervjue, pričala si o savršenom braku, o savršenoj porodici, savršenoj garderobi, o ručkovima, putovanjima, pesmama i tako dalje. Šta je ono što mi zapravo ne znamo? Nekako čini mi se kao da ti, ne znam da li imaš strah, ali prosto kao da ne želiš da pričaš o ružnim stvarima. Pa, nemam ružne stvari zapravo. Kako je to moguće? Pa, moguće jer sam ja sama sebi izgradila život. Ja sam pronašla muža kojeg volim, koji mi odgovara, sa kojim se slažem, koji me podržava, imam bebu, žela sam uvek da imam devojčicu i to mi se ostvarilo. Roditelji su mi divni ljudi koji me također podržavaju, porodica, prijatelji, sve što se karijere tiče. Naravno, jako je naporno i teško i jako sam se dosta namučila i tek ću se truditi. Namučiti. Jeste, da, namučiti. Ali mislim da tu zaista nema ništa ružno. Eto, hvala Bogu, dešavaju se lepe stvari. Mislim da je to sad baš ružno, nego hajde pričamo o tim nekim možda težim stvarima koje si ti prošla, a mi kao da to uopšte ne znamo. Da. Šta je možda najteže što si prošla u karijeri? Pa, najteže u karijeri jeste recimo taj kamp u kojem sam bila u Americi, koji me baš onako iscrpeo, jer sam naporno trenirala dan noć, tako mesecima. Učila sam ples, pevanje, ponašanje na sceni, javno ponašanje, pričanje, šta treba da se iznese, šta ne treba u javnosti, sve to. To je bilo jako naporno, je bilo trenutaka kada sam ja padala na pod i plakala i rekla sam suprugu, ja ne mogu više, ovo je jako teško, ne znam da li će uspeti. I onda nekako skupim snage i ustanem i kažem možeš ti to, možeš dalje i onda nastavim da radim. Imam par pitanja sa Twittera i ti da mi odgovoriš na ova pitanja. Jel si spremna? Da. Kako kao svetska zvezda sa više od milion pratilaca uspeva da bude tako pristupačna i odgovara fanovima na društvenim mrežama? Svaka čast na tome, mnogi ne otvaraju poruke svojih fanova, DDJ odgovara u najkraćem roku.
Pa mislim, eto, jako lepo pitanje. Mislim da je to jako bitno, naravno, kad imam vremena, a sad imam vremena zbog korone i zbog svega i uvek imam vremena za svoje fanove, uvek se i slikam sa njima. Nisam od onih zvezda koje, eto, kao, zovu ih neke male devojčice, se slikaju na ulici, one neće, kao, nikada nisam odbila nijednog fana za slikanje. Mislim da, da je to ružno i da je to sastavni deo mog posla i da treba da ispoštujem sve svoje fanove. Tako i pa to, i kada je reč o društvenim mrežama. Tako i ti odgovori na društvenim mrežama, takođe, uvek se trudim da odgovorim. Govorim svima kada imam vremena i suprug me podržava o tome i on me tera zapravo. Moraš da odgovoriš svima, moraš da poštuješ ljude, oni su izdvojili vreme, da komentariš tvoje slike, oni te podržavaju, što je od njih jako lepo, tako da treba i ti njima da odgovoriš. Tako da, eto, imam, to je neki moj stil. Imamo sad još jedno pitanje, koliko košta bebina cucla sa kristalima i gde je kupljena? Zapravo ne znam koliko košta ta cucla jer sam je dobila svoje šminkjerke na poklon. Kada sam se porodila, ona mi je donela jednom prilikom je šminkala, donela mi tu cuclu, ja sam se iznenadila, pošto ja ni sama nisam razmišljala i nisam znala da postoji cuclo sa kristalima. Vidim da je to baš popularno sada, da se dosta piše o tome, jer se beba pojavila sa mnom u jednoj emisiji i imala je cuclu kod sebe i onda su svi komentarisali, jao, pa on ima cuclu sa kristalima, ja zaista ne znam nikoliko košta jer je bio poklon. Samo da te pitam, zašto svoje dete zoveš beba? A ne po imenu. Zovem je Dajana. Zato sam u intervju si sada rekla jednu 4 puta beba, a u emisiji kod moje koleginice si govorila beba. Pa ne znam, ali zato što je tako mala, da. Beba, pa mi je to više kao igračka beba lutka, nego kao što je, mislim, dete ima ime, je li tako? Da, zovem je Dajana, naravno, ali nekako ne zovem je beba zato što je, valjda, zato mala. Pa je beba. Pa je beba, da. Ali verovatno će se to za par meseci promeniti kada ona malo porasti i onda će zvati Dajana, no, stalno. Napravit ćemo sada malu pauzu, naravno, nemojte da idete nigde. Evo nas nazad, moja današnja gošća, Didi J. Jesi dobro, možemo da nastavimo? Super, naravno, uvek. Sad bih voljela te pitam kako izgleda tvoj jedan dan. Ako ne pričamo o šminkanju, ako ne pričamo o garderobi, kako izgleda tvoj jedan dan možda kad si tužna? Kad sam tužna? Retko kad sam tužna. Sad znala te pitam kada si poslednja bila tužna. Ja sam stalno nasmijena, šalim se. Pa dešava se da imam trenutke kada sam, ne bih rekla tužna, previše onako preopterećena. Imam dosta obaveza, budem malo i nervozna, budem po stresu, naravno. A ovde kakve obaveze? Jer radim i kod supruga, sa suprugom radim u našoj firmi, ja sam finansijski direktor, tako da svakog dana moram da vodim račun o finansijama u firmi, o svemu tome, o radnicima, tako da to onako izaziva stres ponekad. I budem malo više zauzeta i onda budem malo nervozna. I onda odem da se smirim, pogledamo seriju neku i odemo u neki restoran, suprug i ja tako se opuštam, ovdje dok sam u Beogradu. Da li misliš za sebe da si skromna? Mislim da sam skromna, zapravo. Mislim da sam skromna u nekim stvarima, recimo, jer ne volim da se rasipam novcem. To što ja govorim konstantno u medijima o garderobi, o show biznisu, o duetima, luksuznim spotovima, to je jedna stvar. Jedna stvar je što mora da se ulaže u karijeru, pogotovo u svetsku karijeru, i dosta truda i dosta svega, i da se sve to prikazuje u tom nekom svetlu gde se možda više ističu materijalne stvari nego što bi trebalo, ali to je tamo normalno. Tako da to je show biznis i ja time moram da se bavim, moram tako da se postavim. A što se mog privatnog života tiče, moram da kažem da sam ja jako skromna, da ne trošim mnogo, da dosta dajem u humanitarne svrhe, da recimo bezbroj puta sam kupovala patike garderobu za nezbrinutu decu i nosila u Zvečansku i u ta udruženja za decu i hranu i sve ostalo. Tako da mislim da ne volim da se rasipam. Recimo ja kada sam u Beogradu zaista ne trošim mnogo novca. Trudim se onako i kuvam kod kuće. Šta najviše kuvaš kod kuće? Šta zapravo voliš? Ti da jedeš ili supruga? Volim da jedem ribu, recimo. Ribu, piletinu i tako, tu neku laganiju varijantu. Nisam neko ko voli ta mesa. Sarme, pasulj. Mislim, pojedem, volim da pojedem sarmu, naravno. Ja znaš da je umeš da spremiš. I ćevape. Sarmu umem da spremim, da. Ali retko kad je spremam, zato što imam kuvarice kod kuće, pošto ja zaista nemam vremena i zbog Dajane i zbog svega. Ali volim da pojedem srpska tradicionalna jela, zašto da ne?
A šta suprug voli najviše da mu spremaš? Šta kaže ženo, spremi mi to i to? Suprug se trudi da bude onako mršav i on ne voli da jede. On samo kad je gladan bude onako nervozan pa jede, ali inače ne voli da razmišlja o hrani. Ali verovali li ne, ja baš dosta razmišljam o hrani, ja volim da jedem, a pojede malo. I onda kad sam gladna, pošto uvijek jedem u isto vrijeme, ja non stop pričam kako moram da jedem, moram da jedem, onda pričam o hrani, ja volim ovo, volim, stalno pričam o hrani, obožavam hranu. Verovali li ne, više volim hranu nego garderobu. Više to nisam znala. Eto, to niko ne zna, da. Kako baš to moguće volim, sad? Ja volim da jedem, ali problem je što malo pojedem. Pa onda verovatno jedeš da, i onda više puta dnevno po malo. Moje najbliže fascinira koliko ja zapravo pričam da volim hranu i koliko volim hranu, a malo pojedem. I to je njima onako smiješno. U vezi mene, to je nešto što možda niko ne zna. Eto, zapravo, saznali smo nešto novo o tebi. Da. Volio bi se da pričamo o tim nekim negativnim komentarima. Pričao sam malo pro tim nekim izjavama tvojim i komentari na te izjave. Kada govorimo o negativnim komentarima, mislim i na neke negativne natpise u medijima. Da li se možda sećaš nekog natpisa, nekog komentara koji te onako baš povredio? Rekla si da si emotivna. Da. Da li to doživljavaš emotivno i onako nije ti verovatno prijetno? Mislim da svako, čak i da nije javna ličnost, neprijatno mu je kada pročita nešto o sebi što možda ne želi da čuje. Da, pa ne znam, bilo je nekih par natpisa koji zaista nisu istina i koji sam onako ne povredili. Šta je bilo možda to nešto najveće što te povredilo? Nego, jednostavno ne volim neistinu. Uvijek pričam nešto što je istina i nikada ne bih lagala narod i svoje fanove, ali najviše me pogodilo to što su napisali da sam ja ostavila svoje dete na 30 dana i otišla na more. Dete je bilo sa mnom na kraju? Bilo je sa mnom, da. Ostavila sam i na par dana jer sam imala neki poslovni sastanak sa suprugom u Turskoj. Tada smo otišli, ali naravno nije bila bez mene 30 dana, što je za mene suludo, ne bih mogla da se odvojim od nje jer zaista volim, vezana sam za nju. I mislim da je to jako ružno što se ljudi mešaju u nečiju intimu i ne znam, videla sam bezbroj natpisa kako ona mogla da ostavi dete, da se ona sunča, kao, pritom ja sam radila tamo, išli smo na sastanak. Da ona bude samo, dete nije bilo ni samo, bilo je sa mojom majkom, njenom bakom i sa dadiljama, tako da ne vidim ništa loše u tome. Smatram, svaka žena ima dadilju koja ima mogućnosti i snađe se. Naravno, majka treba da bude uz dete, ali treba da ima i obaveza. Ne sme da zapostavi svoju karijeru i svoj život zato što ima dete. I da sedi kod kuće, da se ugoji, da bude debela domaćica i da je onda i muž ostavi sve to. Mislim, nisam u tom fazonu, zaista. Dobro, ti si rekla sama da brineš o svemu. Da, pa verovatno i o tome. Znam da su bili natpisi da uopšte nisi ni bila trudna. Jo, to je smiješno. Šta kažeš na to? Pa, zgrožena sam time bila. Zaista, evo, ja sam u jednoj emisiji sa tvojom koleginicom ovde, i u istoj zgradi, ja mislim, u intervju prikazala baš slike ekskluzivno sa stomakom kada sam bila trudna. Zašto ti je da nisi kačala fotografije? Ona mi je jedva na govu iz više razloga. Prvo, zato što sam snimala duet sa tom velikom reperkom baš tada i nisam mogla da zapravo otkrijem da sam trudna, jer smo trebali da snimamo spot. Ja sam trebala u šestom mesecu da snimam spot. I ja sam krila, meni se stomak malo onako nazirao, ali kad obučem kaput i nešto šire, nije mi se ni video. Ja sam u petom mesecu snimala taj duet u studiju, mislim da je to bio februar ili mart, kad sam bila peti mesec u studiju u Njujorku, snimali smo taj duet i niko nije primetio, samo moj menadžer je znao. Znači ti faktički si krila od njega da si trudna? Da, ja sam morala da krijem zbog tog ugovora da sam trudna, jer da smo snimili spot, odmah bismo išli u izdavačku kuću i oni bi rekli kao, jao pa ne može sad, ona je trudna, kako ćemo, ne možemo spot, ne možemo sve. Da si slagala? Pa nisam ja njih slagala, jednostavno nisam rekla, jer tamo svako neku svoju privatnost čuva za sebe i tamo nije to ništa loše, to je moja privatna stvar. Ja sam to prećutala i onda kad sam videla da je korona, da sam morala da se vratim u Srbiju i sve to, onda su meni menadžeri rekli nema veze pošto nećemo sada snimati spot svakako. Svakako možeš da kažeš. Da, možeš da otkriješ i onda sam odjednom otkrila da sam trudna. Sad je bio problem kako da se slikam kad je korona. Ono kad sam ja bila u Srbiji, mislim i dalje sam tu, bila je onako baš veliki talas korone je bio tada kad sam ja bila 8. i 9. mesec, da. I mi smo bili uplašeni, nismo izlazili iz kuće danima i nisam znala kako da fotografa dovedem da radimo to profesionalno fotografisanje i mislim da jako žalim zbog toga što nisam uradila to profesionalno fotografisanje dok sam bila trudna da imam, ali imam privatne fotografije u svom telefonu, naravno, koje sam i dala tvoje koleginici da prikaže ljudima, zato što kao niko nije verovao. Mislim, to je nešto privatno, trudnoća je nešto što je, to je moja intima. Pre svega na meni je da li ću da prikažem sebe ili neću.
nisam želala. To jednostavno, posle toga sam pokazala, jer sam videla, meni je sudo, ljudi pričaju da nisam bila trudna, ja sam se baš namučila, imala sam neke bolove u kičmi, u vratu, nisam mogla da spavam. Porođaj je bio jako težak, porodila sam se carskim rezom, tako da i oporavak sam, mesec dana sam teško ustala iz kreveta, nisam mogla da sedim, baš mi je bilo teško. Imala sam bolove, tako da sulude da neko priča. Povredi me zato što znam šta sam sve prošla i koliko sam se namučila oko porođaja i zato mi je onako teško kad ljudi pričaju kao ona nije bila trudna. Ali dobro, mislim da će ljudi uvek pričati, da ljudima nikada ne može da se udovolji, jer uvek će da, kada je nešto sve super, kao oni će kažu, ovo ne valja, ovo nije ovako, ovo nije tako. Ali to su uglavnom ljudi koji samo sede kod kući, ne rade ništa, koji nemaju svoj život i komentarišu tuđe živote i onda... Ja recimo, meni nikada ne bi palo na pamet da ja nekoga komentarišem, da mu stavljam dislajkove na društvenim mrežama, da komentarišem da je ružan, da ne zna da peva ili šta već, nikada ne bih mogla to da uradim. Mislim, pre svega to mi nije onako ljudski. I da mi se nešto ne sviđa, ja bih samo preskočila to. Ne volim da baš komentarišem. Svako ima svoj život i pravo da radi ono što radi i mislim da je to jako ružno, da ljudi komentarišu i vređaju druge osobe koje rade nešto. Nadvezujući sad na moje sledeće pitanje. Često te ovde spajaju sa okršajima, sa koleginicama, tačnije našim pevačicama ovde. Kako to komentarišaš i da li uopšte ti veruješ da postoje prijateljstvo u tom show biznisu? I da li ti uopšte ovde imaš neka prijateljstva sa nekim pevačicama? Sa kim se družiš, sa kim se ne družiš? Uglavnom, ovde nisam 4 godine skoro, sad sam tu zbog korone, ali zbog korone nema druženja, tako da se retko družim sa ljudima iz Srbije, sa javne scene još manje. Imam te neke svoje prijatelje iz detinjstva, kako sam već rekla, družim se sa svojim suprugom, imam par prijatelja, ali u suštini sa kolegama sa estrade iz Srbije se slabo družim. Zbog čega? Pa ne znam, nekako nikad nisam imala taj neki kontakt sa njima da se upoznala. A nekako, iako se ne družite, oni su nekako... Sve to bilo površno, da. Da, nekako oni čak i ako se ne družite, čini se da su osjetili da imaju pravo da komentarišu tvoj život. Da, primetila sam da mnogi vole da komentarišu moj život, ne znam zašto je to tako, možda sam im interesantna, možda preko mene žele i oni da budu još popularniji, pošto su primetili da kad god se ja pojavim u medijima, svi pišu meni, šta god da uradim, bilo nekim cipelama, bilo neka moja izjava, svi pišu meni, tako da verovatno i oni misle da je to in, kao eto. I da moje izjave. Mene fascinira kad ja nešto kažem da to toliko bude popularno, da, mislim, naravno, normalni ljudi to normalno doživljavaju. Mnogi ljudi koji su na visokim funkcijama obrazovani i takako uspešni ljudi, zaista mi šalju punu podršku iz Srbije i pohvale i kažu da ja zaista ne govorim ništa loše, da sve govorim kako treba. Međutim, ti neki drugi ljudi koji to ne mogu da shvate, oni kao govore da su moje izjave smešne, da sam ja, kao da nisam normalna što to kažem i sve to, ali verovatno vide to nešto na neki drugi način ili to ne mogu da prihvate ili bi oni želeli da je to tako kako oni misle zapravo. Mislim da ima mnogo zavisi i ljubomore kod nas. Pre svega što smo mala zemlja i zato što eto ja radim neke druge stvari, nešto drugačije, oni jednostavno to ne mogu da prihvate. Mislim da je to najveći problem i sve te izjave kao što ti kažeš i sve to, mislim da se zapravo sve vrti oko toga. Zapravo jedno ti isto. Da, jer ja i takako nisam glupa, i takako nisam naivna, i takako vidim šta se dešava. I takako sve što kažem, znam šta sam rekla i s kojim razlogom sam to rekla, naravno. E sad, pričali smo o tvojim koleginicama, tačnim pevačicama ovde u Srbiji. Stalno ih spominješ. Da želiš i da možeš. Sa kojom pevačicom bi ovde napravila neki duet? Duet? Da. Joj, ne znam. Jel imaš neku želju, čisto ovako kao jaj, ova koleginica mi je gotivna, možda bih volila s njom da pevam. Pa nemam. Volim Leontinu, recimo, sa njom sarađujem, ona mi je pisala pesme, ali ne znam koliko je ona sada... U tome. Mislim da ona više i ne snima i ne nastupa. Radi za druge ljude, mislim, njima snima. Ona mi je super, ali što se koleginica tiče, šta znam, nekako drugačiji je stil, ne znam koliko bi se uklopili. O tome se radi, to je problem. Sad ti pričamo figurativno. Da se poklope stilovi, da ti snimaš za naše tržište, da li postoji ta neka koleginica sa kojom bi ti volila da radiš? Pa ne znam, da li bi neka mogla da iznese to što ja radim. I što ti želiš? Da, i to što ja želim. Nisam baš sigurna, morala bih dobro da razmislim, naravno. Nisam ni upućena koja je sada ovde baš previše popularan, ali ne znam, opet kažem, možda... Nije nemoguće, ali morala bih baš dobro da razmislim o tome. Hoćeš da kažeš da nemaš konkurenciju? Pa,
hoću da kažem opet da sam drugačija. Mm-hmm. I ne znam koliko bi se to nešto uklopilo, taj stil i sve to, pogotovo što ja pevam na engleskom i mm-hmm. više sam nekako za te neke američke zvezde. Mm-hmm. Da. Dobro, jesu te zvali možda ovdje u reality neki? Zvali su me ranije, da. I šta si rekla? Pa nikada ne bih ušla u reality, pre svega meni je to onako malo, kako ja kažem, bolesno. Ne bih mogla da budem sa drugim ljudima koje ne poznajem 24 časa, mm-hmm. da ne vidim svoje dete, svog supruga, da budem pred kamerama non stop. Ja sam recimo snimila svoj sobstveni pilot projekat za reality show, mm-hmm. gdje kamere prate sve što radim što se muzike i mode tiče. I ja se nadam da će to ugledati svjetlost dana uskoro. I mislim da je taj reality prikazuje baš mene. Kakve sam u poslu i šta radim. I ima tu dosta trenutaka gdje ja zaplačem, gdje se svađam, gdje se smijem. Se svađaš? Da, pa sa saradnicima, da. I šta im kažeš? Svašta. Na engleskom? Da. Opsuješ? Pa ne psujem. Ili opsuješ ponekad onako ili kažeš nešto na srpskom? Ne volim da psujem. Uvek su me roditelji tako, su mi govorili i tako su me vaspitali da ne psujem u javnosti. To mi je baš ružno. Ali naljutim se onako na njih i kažem ti si ovo, ti si ono, ti si uradio ovo loše. Kritikujem. Ili kažeš nešto na srpskom ponekad onako da te oni ne čuju? Pa ponekad, dešava se, da. Dešava se, ali uglavnom pričam na engleskom. Mislim da čak i sanjam na engleskom sad u posljednje vrijeme. Koliko koristim, da. Jer kad kucam poruke i kad telefoniram, uglavnom je to na engleskom, pošto radim dosta i onda bukvalno muž me uhvatio da čak i pričam nekako na srpskom, a koristim neke engleske reči. Dobro, sad si okej, sada pričaš. Sad sam okej, da. Trudim se, da. Okej. Voljela bi sad da komentarišemo neke tweetove. Dobro. Još ih ima, znači. Ime, ovo su tweetovi, baš ovo su bila pitanja, ovo su baš tweetovi, pa ti daš neki komentar. Kaže, zar DDJ nije rodila markiranu majicu, kakva sad beba? Joj. Mislim da ljudi preteruju o tom materijalnom, što se mene tiče u Srbiji. Ja zaista smatram da sam uspešna, ali da nisam najbogatija na svetu i da ne potenciram toliko to materijalno, koliko oni potenciraju zapravo. Kad god se pojavi, mene pitaju šta, koliko košta, koji je brend. Evo sad, da razjašnimo tu misteriju. Recimo, najjeftinija stvar koju si kupila. Najjeftinija stvar je ova haljina na meni koja košta 150 dolara, recimo. I to je najjeftinija stvar koju imaš? Pa dobro, imam jeftinije stvari, ne znam, imam majicu 20 dolara. Evo ovdje znači, sada kada si u Srbiji, ideš po našim prodavnicama, šta kupuješ? Idem po nekim prodavnicama, ali uglavnom volim da kupujem stvari koje su jedinstvene i drugačije. Uh-huh. Ok, imamo sljedeći tweet. Svi smo mi DDJ u svoje četiri zida. Ne znam šta im to znači. Pa ajde, znači, sami ti reći šta ti misliš. Znači, oni zamišljaju da u sva četiri zida oni zamišljaju da su svetske zvezde, da se druže sa Jennifer Lopez, sa Madonom i tako dalje. Vratno su to neki njihovi snovi. Ne znam, voljela bih da ovdje dovedemo par ljudi koji to komentarišu, da ih zaista pitam šta im to, da ih zaista pitam šta im to znači. Pa ja verujem da će biti odgovora u komentarima na YouTube-u, pa ćeš moći verovatno i sama da vidiš. Evo posljednji tweet. Iskreno, ako imate grdilo para, bolje biti kao DDJ, kao Jelena Đoković. Ovo se čak vrtilo i u medijima. Da, vidjela sam, to mi je bilo jako simpatično. Vidjela sam da je Jelena Đoković to okačila. Uh-huh. Ja sam baš bila iznenađena što ona prati moj rad i što uopšte zna koja sam ja. Mislim da je Novak Đoković zaista ponos Srbije i sve najbolje mislim o njima. Baš mi je drago što su me spomenuli zapravo. Super, napravit ćemo sada malu pauzu. Važi. Naravno, nemojte nigde da idete, tu smo brzo. Evo nas nazad. Imam sad neka par pitanja ovako za kraj, uopštena pitanja. Da li postoji neka muzika kada odeš recimo ovdje baš kod nas u neku kafanu? Da to nije strana muzika koju ti voliš da slušaš, da onako kažeš, uz ovo mogu da razbijem čašu, da se napijem? Pa ne volim baš da razbijem čaše, ali volim da slušam srpsku izvornu muziku. Uh-huh. Mislim da je to onako tradicionalna neka muzika koju svi Srbi treba da slušaju i da znaju. Uh-huh. Ne znam to da pevam, nikad nisam pokušavala, ali upoznala sam jednom prilikom Lepo Lukić i volim jednu pesmu. Nje srce moje violina. Aha. Obožavam tu pesmu. Jednom prilikom sam je baš pevala u jednoj... Bila je jedna emisija, nemoguća misija, mislim, pre nekih 10-15 godina. Znam kada. Vas je pevala. Ja sam je s njom, ja sam baš bila s njom i ona me zamolila da počne pevam tu pesmu. Ona mi je napisala reči na papiru, pošto nisam znala sve. I eto, možda je to jedina pesma koju sam ja otpevala onako javno. E sad u tom završnom delu intervjua pričamo o tim nekim emocijama. Znam da si ljubomorna. Dobro. Šta nikada možda ne bi oprostila svom suprugu, s obzirom da ga voliš? Da.
Šta je to nešto što bi rekla, nikada ovo ne bi mogla da oprostim i zbog čega si možda ti ljubomorna? Pa prevaru nikada ne bih naravno oprostila, zato što smatram da ljudi koji se venčaju u crkvi, koji su u braku, treba da poštuju jedno drugo i da ne treba da se venčavaju ako će da se varaju. Mislim, ja sam previše staromodna nekako. Valjda zbog mojih roditelja, jer su oni 35 godina u braku već i nikada nisu varali jedno drugo, no sob su zajedno. I kao i moj suprug i ja, koji smo skoro 24 časa zajedno svaki dan, već skoro 8 godina. I nikada ne bih mogla da oprostim prevaru. To je za mene onako, ne znam, strašna, strašna stvar. Strašna stvar? Da. Zbog čega najviše ljubomorišaš? Ili imaš ono kao proveravanje telefona? Pa, sve mi je otvoreno. Ko ti je pisao? Suprug mi daje svoj telefon, da ja pišem poruke umjesto njega, da telefoniram, ja njemu dajem svoj, tako da imamo skroz otvoreno onako. Otvoreni smo jedno prema drugom, iskreni i mislim da je to najbitnije u jednom braku. Da postoji to neko poverenje obostrano i da sve bude otvoreno, da nema šta da se krije, da ne postoje nikakve šifre na telefonima, računarima i sve to. Mislim, on to je retkost danas. On ima moje mailove, ja imam njegove, tako da radimo zajedno. On me ne podržava, tako da jeste retko, znam da je retko, zato i čuvam svog supruga. Zbog toga, da. Koga ga čuvaš i od čega? Čuvam ga. Jednostavno, volim da je stalno pored mene i da znam sve o njemu, kao i on o meni. I ne dosadite ni jednu trenutku, ne dosadite jedno drugome, da ne kaže on, idem sad da spavam, pusti me 2 sata da budem sam. To muškarci vole, da se ne lažemo. Znam da vole, ali u našem slučaju to nije tako. Recimo, on kaže, ja kao dosadno sidim malo kada se odmorim, posle 5 minuta ja odem, on mene zove, kaže da mu je sve crno i da moram da se vratim. Ja se onda vratim, da mu nedostaje. Tako da, mi smo baš specifični, imamo, da. Takav odnos. Znam da voliš da te zovu u medijima, u javnosti ili DJ? Da. A kako te muž zove? Kako me zove? Suprug, ne znam, zove me nekada DJ, nekad Ljubavi, nekad me zove Diđana. To je smiješno, zato što su me tako zvali u Americi. Diđana. Pa vjerojatno zato što ne mogu da izgovore. Zbog je slova u mom imenu, tako da on se tako šali sa mnom. I kako ti njega zoveš? Nadimke, ja ga zovem Ljubavi i to je to. Što se kaže oficijalno. Ili Danijela, da. Dobro. Sad, s obzirom da si pevačica, šta pevaš svoje ćerke pred spavanje? Ili imaš li neko? Šta joj pevam? Šta ona voli možda? Koju melodiju da joj pevaš pred spavanje? Ona je još uvijek mala, da bi bilo šta volao od toga. Evo sad, uskoro za par dana puni 5 mjeseci, ali obično puštam svoje pesme, ove nove koje sam snimila, za koje još niste čuli, a čućete. Ako Bog da, za novu godinu tad planiram da izbacim. Puštam joj tu stranu muziku već. Volela bih da i ona sluša muziku na engleskom, ali kažu da je još rano. Dobro, 5 mjeseci je bilo malo. Ne zna, ali vidim da gleda, pusti mi crteni film i onda gdje su boje drečave i onda vidim da gleda u televizor. Obožava, gleda u telefon, već voli da se slika, tako da vidim da će biti na mene. Misliš da je to normalno da se 5 mjeseci dete se već slika? Pa mislim da je jako napredna beba. Da je jako napredna i kad ja okrenem telefon prema njoj, ona pozira već. Baš nevjerovatno, tako da... Znamo znači na koga je. Da, na mamu. Dobro, ili imaš možda neki najveći strah? E, strah. Generalno u životu, ne pričam sad o karijeri. Pa evo, kao što sam već rekla, plašim se prevare i laži i plašim se bolesti, recimo. Mislim da je zdravlje najbitnije u životu i sreća, onako, ne, porodica. Da sve bude kako treba u porodici, da svi budu zdravi, da svi imaju, da jedu, da normalno žive. Mislim da je to nešto najbitnije. Sad karijere i to materijalno, to sve to je ono u nekom drugom planu. Naravno, to je dobro, ljudi se bore čitavog tog života rade da bi recimo imali da jedu, da naravno novac je neko sredstvo bez kojeg ne možete da se funkcioniše, ne možete da se lečite, ne možete da jedete, ne možete, to je nešto što je zaista potrebno, ali mislim da je zdravlje najbitnije u životu. Da je to jako bitno. Pomenula si malo pre sreću. Dobro. Šta je za tebe sreće? Da li se sećaš možda tog nekog najvećeg trenutka sreće koji si imala? Sreća, mislim, neki od najbitnijih dana u mom životu je naravno dan kada sam se udala i dan kada sam rodila Dajanu. Mislim, to su 2 najznačajnija datuma u mom životu. I šta je generalno za tebe sreće? Šta bih sad rekla? I sreća, što se karijere tiče, naravno moj put u Americi, to je onako nešto veliko što stvarujem. Mislim, eto, te 3 stvari su mi najbitnije trenutno. I sreća zapravo s tebe porodica. Da, porodica mi je najveća sreća zapravo. Dobro, i sad s obzirom da privodimo kraju, da li se kaješ možda zbog nečega u životu? Ne. Ne zbog čega? Sad kada vratiš film pre Amerike, da, neke postupke koje si radila nevezano za karijeru, uopšteno, za možda prijateljstva, za veze, za ljude generalno, da li kažeš možda ovo nije trebalo da uradi, možda nije trebalo da verujem ljudima ovoliko, možda nije trebalo da mnogo pričam, možda nije trebalo...
imala dosta prijatelja, recimo, koji su me onako izneverili, kojima nisam trebala da verujem, naravno, s kojima više nisam u kontaktu, možda to, ali generalno ne kajem se zbog svojih dela. Jesu te, znači, ljudi tebe izdali? Zbog kakvih stvari? Da, mislim da sam se previše davala nekim prijateljima koji su me onako nisu ispoštovali kako treba, kako bih ja rekla, i sa kojima više nisam u kontaktu, eto, možda to. I šta misliš da će ljudi sada kada budu gledali ovu emisiju, da li će verovati u sve ovo što ti pričaš? Pa zašto ne bi verovali? Mnogi ljudi govore kao, ma, jeste, sad je ona u Americi. Pa ljudi će uvijek pričati, ja sam svesna toga, kogod se bavi javnim poslom, da postoje hejteri i postoje fanovi. Tako da ja sam već naučila te stvari, tako da ja znam da će biti uvijek tih nekih priča. I kažu, dogod je tih priča, to je dobro, kao. Onda vam ide dobro, kao. A si nekad pomislila da možda bar treba, eto, možda da čuješ par nekih komentari da promeniš nešto u svom nastupu, u svojoj prezentaciji? Pa ne mislim da treba da promenim, pre svega jer mi dobro ide, pogotovo u Americi gde sam na korak do velikog uspeha, tako da mislim da sve dobro radim. Da nije tako, ne bih imala ovakve rezultate. Mislim da rezultati sami govore po sebi, ali što se tih hejtera tiče, naravno, nikada ih neću slušati, oni mogu samo da nastave da hejtuju i da pričaju tako neke stvari, meni je to onda još veći podsticaj da idem ka vrhu. I evo, za kraj, da li imaš možda neki savjet za sve devojčice konkretno ili devojke koje te prate? Savjet za devojke, pa imam dosta savjeta. Imam dosta savjeta, savjetujem devojčice, devojke koje me prate da treba da veruju u svoje snove, da se bore za sebe, za svoju porodicu, da poštuju svoje najbliže, da treba da se bore za sebe, da izgrade nešto, da naprave nešto od sebe, ne da sede kod kuće i da pate što nisu uspele, što su propustile tolike godine svog života i da se bore da maksimalno izvukuju od svog života ono što može da se izvuče. Mislim da je to najbolji savjet koji mogu da im dam. I evo, ima još jedno pitanje, ipak za kraj. Da li je teško biti DDJ u Srbiji i koliko je teško biti DDJ u Americi? Pa, DDJ, koliko je teško, toliko nije teško, jer zaista uživam u tome. Uživam što sam DDJ i mislim da se nikada ne bih menjala sa nekim drugim. Mislim da sam ja onako napravila neki svoj brand. Ja sam brand. I mislim da to dosta govori o meni. To je to. Hvala. Hvala ti što si podelila sa mnom i zapravo i sa gledalcima svoju realnu priču. Nadam se da smo te možda malo bliže približili zapravo publici. Ja se nadam, ja bih zaista satima pričala o svemu, ali ovo je dio onoga što smo mogli da ispričamo ovom prilikom. Hvala ti još jednom, nadam se da ćemo se vidjeti nekom drugom prilikom kada dođe taj januar, kao što si rekla, i kada budeš izbacila tu čuvenu pesmu, tačnije duet. Ja se nadam, da. Volila bih, eto, opet da nam dođeš u goste, pa da pričamo možda. Ja se nadam i hvala na poziv. Nema na čemu. Nadam se da ste vi uživali. Mi se naravno vidimo i sledeće nedelje. Ostanite uz Mondo portal i Kurir televiziju.